E pa si. Ajde ti kažu nešto. Zbog reči koja sam ti izrekla, neću da ti izvinim jer si ti mene uvredila, ali da znaš da mi je iskreno od srca žao zbog tebe. Evo ja se tebi izvinjavam zbog reči koje sam na tebi rekla. I šta god ti treba, kakav god savjet priča ili bilo šta tu sam. Ne daj Bože nikome. Nemoj da plačeš. Ja se tebi izvinjavam što sam rekla. Izvini ti se sve. Baš ti žao. Nemoj da plačeš, budi jedan. Malo sam pretarala s uvredama, ali koliko mi je bilo žao na početku, koliko mi je srce žao mi i sada. Ono sam rekla jer si bila arogantna i bezobrazna. Pa znam, ja sam rekla da nisam mislila tako. Nisam mislila da prosti mi ako možeš. Ja sam ti oprostila, ja se tebi izvinjavam isto. Ma s njim nek nemam komunikaciju.